prvih avgustovskih subota sunce je sijalo kao nikada tog leta. Podne su diverzanti provodili u krugu kasarne, sklanjajući se od Sparine koja je bila jaka i baš napadna. Vlada je pronašao mesto u hladovini, ispod stare lipe na kojoj se naslonio, sedeći na zemlji. U rukama je držao rokovnik koje mu je sestra poklonila. Prethodnih dana ispunjavao je obećanje koje je dao. I pisao je sve više. U početku tek poneku rečenicu. Stidljivo, nevešto. Da bi vremenom shvatio da su ti tekstovi upravo ono što mu je neophodno. Kao da svakom napisanom reči odlazi i umor od svakodnevnih vežbi i zadataka i tuga zbog odvojenosti od porodice i svog rada i nemoć. Jer ne može da ubrza vreme. Pisao je mnogo i o svemu. Trudio se da ne zaboravi ni jednu reč, ni jedan detalj. Znao je, kada se završi vojni rok, da će se Jelenom sve to čitati i da će se zajedno smejati. Svemu tome. A bit će mu i podsjećanje i draga uspomena na dane koje provodi ovde. Zapisivao je doživljaje sa zadataka, šale između prijatelja, hranu koja je bila izvrsna. Govorio je i o tome kako je njegova ekipa uvek pobeđivala u fudbalu, kako je stekao prijatelje za ceo život. I još mnogo toga. Ali bilo je i stvari koje je prikrivao i čuvao u srcu. Nije želeo da priča kako mu mnogo nedostaje porodica, kako mu nedostaje pogled sa prozora njihove sobe. Nije želeo da spominje kako sanja jednu devojku i svim svojim srcem žudi da je vidi. A naročito izbegavao da piše ono o čemu se mnogo pričalo u poslednje vreme, među svim vojnicima, dok su oficiri ćutali. Govorilo se o ratu, koji je pred vratima, ma koliko je to izgledalo potpuno nemoguće. Aleksandra je gledao u njega dugo, pa odluči da mu kaže: slušaj, sine, mnogo si mi prirastao za srce za sve ovo vreme. Gledam te kao da si moj sin. Ne zavaravaj se da će tvoja jedinica biti izolovana ako krene pičvez, a krenuo je, Boga mi. I neće se tek tako završiti koliko ja mogu da vidim. Ali pusti me da završim. Mnogo sam stariji od tebe. I svega sam se nagledao, sve sam video. I dobro, i loše. Više loše nego dobro. Znam da ovo šiptari spremaju godinama, a sada ih i Zapad podržava. Neće oni stati samo na pucanju, na policiju, niti će se zadovoljiti autonomijom. Ovo policija sama neće moći da reši, budi u to siguran. Znam, ali mi još nismo završili obuku, tek za 3 meseca završavamo. Kada krene da grmi, Vladimire, dani obuke se ne broje. Već sve što može da nosi pušku, nosi je. Vi ste u vojsci prvi na udaru. Čuvate granice, obezbeđujete magacine, narod se oslanja na vas. Neće biti pitanja da li si ti završio obuku i koliko si star. A bit će sve dobro, reče Vladimir, nadajući se da će da prestanu da pričaju o ovom. Daće Bog da bude sve dobro, ali neće dati ljudi. Dobar si momak, veoma dobar. A da li ćeš se bojati ako dođe do rata? Neću. Vidiš, to ti je greška. Bolje prolaze oni koji se boje, jer strah te tera da razmišljaš brže, da trčiš brže i da radiš stvari koje inače ne bi. Hrabrost u ratu je poželjna, ali nije vrlina. Naprotiv. Zavlada neprijatna tišina. Zadubljeni u svoje misli ne čuju ni galamu ljudi koji prolaze pored kafane, niti muziku koja se čuje iznutra. Čuj, ne želim ja da budem neki crnjak, niti da te plašim ovim razgovorom, samo hoću da kažem da se čuvaš. Teško vreme ide, mnogo teško. I treba gledati da se iz njega izađe čitav, i telesno i duševno. A šta mi savjetujete, čikaco? Ako bih ti govorio kao Srbin Srbinu, onda ću reći samo napred. Budi u prvim redovima, brani otadžbinu. Ali ako bih ti govorio kao otac sinu i kao čovek sa iskustvom, nekom mladom, bez iskustva, onda ti kažem, probaj da se skloniš. Odloži vojni rok, pronađi neki razlog, ma skloni se i preko granice ako treba.
Čikaco, nemojte više. Odluku sam već doneo. Sada je kasno. Vojnici su ćutali. Ne smeju da gledaju jedan drugom u oči, boje se. Boje se da će drugovi vidjeti strah. Strah u njihovim očima. A nisu svesni da je taj isti strah ušao u oči svih njih. Nisu svesni razmera sukoba. Nisu spremni da se suoče sa ovim što su videli na putu do Košara. Priči je sve to izgledalo drugačije, bezazleno. Kao da se dešava na nekoj drugoj planeti, a ne tek neki kilometar dalje od Niša. Ali sada je sve to stvarno. Tu je oko njih i u njima je. A boje se. Imaju pravo na to. A to su samo deca koje su morala prerano da odrastu. Tamo idemo, iz razmišljanja ih je trgnuo glas vozača autobusa. Svi pogledaše napred i ugledaše planinu koja se u daljini ispred njih pruža kao zid. Deluje moćno, silno, ma velika je. Gordo stoji. I sa pozicije na kojoj su sad, deluje kao da drži celo nebo na svojim vrhovima. To su prokletije, dodade vozač.